Silence-u. Mislim, znamo da je Tomo odavde, ali poslednji put ste bili u Valju. Šta se desilo umeđu vremenu? Od našeg poslednjeg susreta do danas, šta se desilo? Nije se desilo ništa. Kako si nagovorio da dođe ovdje? Pa nije trebalo mnogo da se nagovaramo, u suštini ja imam kuću ovde, tako da što bi bili negde drugde ako možemo svoj na svome da budemo. Dobro, ali u Valju ste bili svoj na svome i svoj na svome. Valjda žena treba da dođe koji može da živi, a ne? Jel' tako? Pa naravno. Pa kako? Takav je red? Takav je red. Ne znam. Probali smo da živimo sami, ajde ovako, nakon da smo shvatili i prvi. Da vam treba i pomoć? Tako, kako ste se snašli, kako ste prihvatili ovi ljudi ovde? Jel sad možeš da ih nazoveš svojim sugrađanima, se osjećaš kao svoje na svome ili ipak... Još sam ja stranac. Pa dobro, prihvatili su, ne mogu da kažem, znaš, ali pitaju kako... Jel nisu zazirali, jel nisu mislili, a zvezda, u zvezdi vas ste gledali... Ne, mi se ne ponašamo uopšte tako, mi se ponašamo normalno, ali u suštini priče, Svilajnac je jedan mali čudan gradić. Kao i svi manji gradić. Kao i kao tako da, čudna im je narav. Ovde ne može svako da bude zvezda, tako da, ali dobro. Meni se sviđa Svilajnac, iskreno da ti kažem. Neke drugarice se našla neko društvo, kako bi izgledala život ovde, dan. Nisam, pravo ti kažem, nisam ja taj tip. Iskreno ti kažem, sve prijatelje sam prijatelja, nekako udaljena od sebe, ne treba mi, prosto nemam zajedničke teme više s ljudima. Znaš, i nekako mi je lepo da budem u kući, to nije suprotno. Neko bi sad rekao da te Tomo socijalizovao, da te on odvukao od svih, da te zavukao u kuću, da ti zabranio. Jeste, evo i katanac i kuć i sve. Znači nije tačno, nego ti samo prija, samo ti prija taj život. Prija mi porodični život. Znaš šta da ti kažem, ja sam svoju mladost iskoristila što se tiče izlazaka, druženja, da sam shvatila da u stvari svi ti ljudi s kojima sam se ja družila, da mi to nisu prijatelji i bolje da nema prijatelja. Naravno, čast izuzecima. Bolje da imaš jednu kvalitetnu prijatelja nego da ih imaš sto. Je li Toma tvoj najbolji prijatelj? Naravno. Ne bi mogo da bude suprot da mi nije prijatelj. Dobro, kakav je vama život od Neusvilajnice generalno, zanima me. Čini se da ste povukli malo, a u stvari niste, jer ti radiš sve vreme i više nego pre, a i radiš na novim pesmama, o tome ćemo da pričamo. Kako vam izgleda život sa malim detetom koji više nije mali od poslednjeg puta kada je bio beba kad sam ga videla, sada evo već vidimo Longo trčkara, već je dječkić pravi mali, 2,5 godine ima. Kako se snalazite, ko vam pomaže? Kako pomažu mi moj svekar i moj svekrva i moj majka. Svi smo to. Znači odnosi su idealni, idilični? Pa mislim idilični, sa svekrvom, normalni. Snajke i svekrva funkcionišu dobro. No, normalni odnosi, nema tu sad kao idilično, mi sad nešto odmuvac od cica. Znaš kako kao sad svaka snajka se žali na svekrva, a ti se na svoju ne žališ. Čuva, pomaže. Šta pomaže, mi normalna jedna atmosfera, normalna porodična priča, nema tu sad nešto sad kao idilično. Ali evo i tvoja majka je sada trenutno kod vas u gostima, znači i ona je dobro došla. Apsolutno. Kako se slaže s tašta? Tašta, najbolja tašta. Slavica uvijek brani tebe. Pa ne, ja sam sada, ali dobro. Ranije je bilo tako, vi se posluđate, ona je uvijek na dobini strani. Ja umem da kažem moje majice, znaš šta ti si više majka njemu nego meni. Mene si rodila da te podsjetim. Mene si rodila da znaš. Ne, oni se slažu to, tašta i zeta. Znam da je to odvoj bilo. Mislim, to, kad nisu zajedno, to su telefoni nastop, to se priča na telefon. Stvarno, jesi žališ kad ti iznedljeno nađeš da zoveš Slavicu da kažeš... Pa, znaš kako... Rodila si idiota, kažeš. Ne, ali znaš kako, najbolje je da priča sa njenom majkom o njoj, nego da priča sa nekim drugim. Tako da, definitivno, drugare, prijatelji, meni je preminuo, nažalost, moj najbolji drug, skoro pre, ima pola godine. Tako da, sve ostalo, drugi ljudi sa kojima se mi znamo, površno, to jest, mi sa njima ne razgovaramo. Pogotovo ne o privatnom životu, a najbolje o privatnom životu, koje probleme imamo da pričamo unutar naše porodice. Shvatio sam vremenom da mnogo ljudi koji su prošli kroz naš život uopšte nisu ljudi koji treba da budu sa nama. Jer nekako ne uklapamo se u taj kalup. Znaš, tu se ne uklapamo, sve to, sve super. Kako si to shvatio? Sad, totalno ste vi doživjeli jednu transformaciju, ne malu, i fizički, i psihički, i materijalno, i kako god hoćeš. Pa znaš kako, ja sam doživao taj udes, mi smo... Ti si se bavio i tim manekenstvom, i bio si u realitiju, Nadežda takođe, u takmičenju za Zagran, opet ti neki realiti i to nešto što je obeležilo vas, tu ste svi upoznali, tu ste svi zavoleli i moramo i da spomenemo, ne možemo se pravimo ludi. Vi ste totalno sad jedna druga
pojava vizuelna i ovako... Ostavili smo prioritete. Šta se desilo? Znaš šta? To dete vas toliko promenilo i vaš odnos... Prioriteti su trenutno porodica mi i prvenstveno njena karijera u celoj toj priči, tako da ovaj... Ne trenutno, to je od uvijek bio jeli, prioritet karijera i sve. Od kako smo mi jeste, ali kako da ti objasnim... Drugačije gradite sada karijeru, drugačije gradimo, drugačije postepeno radimo, ja sam neko ko sa njom radi od samog dna, znači nisam uzeo, pričam sad kao menadžer neko, ja nisam ni uzeo kao gotov proizvod. Najlakše biti menadžer gotov u proizvodu, pevačica koja ima tatu, mamu, ili nema tatu i mamu, već ima neko... Ili hitove, albume... Ili ko već pumpa sa strane neki novac u celu tu priču, dečko, muž i ostalo, ovaj, najlakše raditi s takvim. Ajmo da radimo, ja bih svakom rekao, ajmo da radimo ko što radim, na primjer ja, ajmo sad na. Dobro, nije sad nati, si uzeo ozbiljnu pevačicu, možda ona nije imala album. Ona je ozbiljan kvalitet. Ili financijski moment, ali je jedna od najboljih naših pevača. Jeste. Ali pričamo o vokalnom. Jeste, ali se nikad nije, kako da ti kažem, nikad se nije pričalo o njoj kao najbolje pevačice. Nego si su to ponižavali, si su to... Dobro, malo je i sama za to kriva. Ali nešto drugo sam ja htjela da te pitam. Ima i mnoge koje su krive za to. Ali ne treba da se upoređuješ nikog. Ne, ja ne upoređujem nikoga. Da, hoću da te pitam, ti si odabrao teži put, složiš se. Da. Ne samo zato što je nadam i krećeš od nule, što je znam. Ti si odabrao put da je ona promeni styling koji ja moram da pohvalim, stvarno ona nikad bolje ne izgledala. Da. Ako ćemo da budemo iskreni, nikad bolje frizura, nikad bolje lice, nikad bolje, bolje styling. Da. Ali je to, ako pričamo o pevačicama, da. Teži moment. Ona sada, ona nije gola na sceni, ona se ne uvija oko šipke, ona ne trese zadnjicom i sisama, a znamo da tu ide bakšiš. Da, nazovemo stvari pravim imenom. Pa nije, vidiš, nisi u pravu da ide bakšiš na to. Ono što ja vidim, što pratim 20 godina, ja radim, i lošije pevačice bolje prođu ako su takve. Bolje pevačice, moram mnogo više se dokazuju. E pa vidiš, tu se vraćamo, vidiš, tu se vraćamo na ono što si malo pre rekla, ajde da se nosvrćemo na drugi. Da, upravo to. Ja uopšte, to jest mi zajedno, naravno mi zajedno radimo, ja uopšte ne gledam drugi pevačice. I baš zbog toga uopšte ne možemo da budemo, niti želimo da budemo kao drugi. Mi nismo kalup, mi ono što si rekla da gradimo jednu karijeru na teži način, to je stepenica po stepenica. Tako i duži. Da, naravno on je duži, zašto? Zato što to traje sutradan. Ovakav glas ko što ona ima, to zaslužuje da traje i da se priča o njemu i možda nakon nekih 40-50 godina. Ne želimo da snimamo pesmu, mi smo sada radili na pesmu Pahulja, 8 meseci smo radili na njoj. Ta pesma mora da ostane da se sutradan pamti. Ne želim da radimo pesme ni sa jednim producentom. Ne želim da radim pesme da ja njemu samo donesem pare i ajmo da radimo. Ne. Ta pesma mora njoj da legne, ta pesma mora da se otpeva, ta pesma mora sve super da bude. Da ne bi bilo sutradan da mi dođemo u situaciju nakon 3 meseca opet izbacimo. Ne, mi ćemo izbacivati, ali ta pesma ne želim da traje 3 meseca. Jer ona nije pevač koji će da traje 3 meseca. Evo sada, pošto je ovo Nova godina, ušli smo već u 23. Nova godina je prošla, Božić proslavljate porodično, u krugu porodice, za Božić se ne radi, ali tako uglavnom... Za Božić bi trebalo da se radi, jer kažu Božić je. Da kao ono što radiš tada, za Božić radit ćeš cijele godine, ali mi negde gledamo da uvek Božić budemo zajedno u kući, da se proslavi u kući, da ima porodičan ručak, ne znam, sve to što imamo mi. Šta se nalazi na vašoj božićnoj trpezi? Sve i svašta. Sve i svašta. Sve i svašta, ja se sugojio i tako. Ti se sugojio, znaš da ima šećera, sve i svašta, ne ide sad kiše, ne ide ovo, ne ide šta, znaš šta to znači. Pa dobro mi se sve i svašta. Makrobiotička hrana. Razno-razna jela, razumeš, nema to. Sve i svašta. Jel sama kuvaš, pripremaš ili kupuješ, poručuš ili ti neko drugi što? Kako kad? Iskrena. Kako kad? Iskrena. Kako ja kad, nekad ja kuvam, nekad on kuva. To se vidi. Znaš šta je problem? Generalno, kod muškaraca, to ćeš mi sigurno potvrditi. Ne može niko da mu skuva kao mama. Kao mama? Pa onda ti nećeš da sve mešaš, tebi ti prema. Pa neće da pa normalno. On kaže, e, a šta je ovo, a što nisi ovo, a što nisi ovo, ne kaže, slušaj, sad će samo da majka. Ti u stvari želiš da on bude srećan i da bude zadovoljan i ti onda zato to prepustiš sve krvi da bi on bio zadovoljan, jasno. Ali tu sam ja, evo, na primjer, naučila sam da savijam sarme, da probam, onda krenem ponuda, a
naučila sam da savijam sarme. Naučila sam tako kroz ovaj... Ej, pa mi živimo normalno. Ja sasvim normalno. Bukvalno. Evo ti, na primer, ja svaki drugi dan, treći, mislim, imamo i malo dete, ja sam malo bolesnik oko tih stvari, pet dan ko stiči. Ma svaki dan čovječe kad dođe, znači neki put ne mogu da legne da odmorim, ona počela tu da mi izvaka po razumiješ mu kuću. Usistivač džoget, monster. Jer ja to volim, ja to ne bude sterio, da bude čisto na sve. Dok je nervoslom, kad on dođe tako posle, ja sve očistim, sve sredim i ono će kažem, mrzi me da si izumam. Pa ste poželjali u novi godini sebi još jedno dete, za kraj da vas pitam? Ja sam poželjala troje. Troje? Da. Pitam u novoj godini, u jednoj godini možda rodiš jedno dete, eventualno blizan. Kad bi mogla ono troje. E, ona poželi, ali dobro, ja sam poželeo... A jesi ti poželeo da ispuniš to želje? Ne. Nešto moraš malo kažu... Ne, ja sam totalno suprotno. Ja sam poželeo, pošto smo i tekako sečni sa Longićem trenutno, poželio sam da ostanemo s njim. Još je mali i mislim da još treba da dođe ovaj period za sve to. A u ovoj godini smo poželjeli da Nadež da bude jedna od top 5 pevača na estradi. Da se vrati na velika vrata. Da se vrati na velika vrata, da jednostavno zauzme svoje mesto gde i pripada. Tako da ovaj, to je bila moja želja. Sve ostalo, nekako, kako ti kažem, imamo i imali smo i šta više, znaš, ono... Ne zanima vas više nikakav ulog. Ma hvala Bogu, ma kakvi to ne spomenu, znaš kako, sećan sam, sećni smo, imamo klinca, Gajba, hoćeš auto, imaš auto, hoćeš da idemo onda, sve. Meni je najbitnije da smo nismo zdravi. Vi se volite više nego prošle godine, pretprošle. Ma to više, to ko zna šta je otišlo. Vidim da ti kažem. To me mnogo zanima. Mi ćemo se uvek voleti više nego prethodne godine, zato što sve ono što su parovi, što parovi prolaze na kraju veze, mi smo prošli na početku. Sve je prošlo i sad idemo samo bolje i bolje i bolje. A tako? Ja ne izlazim na kafu preko dana uopšte. Kad će svadba? Kad će svadba? Ej, pa... Ej, slušaj da ti kažem jednu stvar, pričali smo o toj svadbi. Nemam koga da zovem svadbu. Mi nemamo koga da zovemo. Mene pozovem. Pa okej, jedna ti, šta dalje? Evo ja, dovoljno. Znaš šta, ovaj... Čovječe, ti, ovaj, da ti kažem, i ni kod rodbine ne ide. Nije neka sad tu priča, jednostavno, evo ona zna, ona neki put sad je počela kao ja. Ali to nije ni normalno, kako možeš da nemaš baš nikog, imamo, nigde ne ideš? Ne, ja imam jedan krug ljudi sa kojima smo top. I to je to. Pa to je jedan taj krug ljudi dovoljan za... Pa, bit će sva. Pobili smo strpljenje, znaš što? Porodica jedna, druga i par prijatelja. Znaš kako, ja gledam da mi napredujemo. I svako ko mi smeta u svakoj toj sekundi, taj nestane iz mog života, više moj poziv ne dobije. Pitanje kad ćete se venčati. To vi možete da odete na Maldive i sami da se venčate i ne... Pa pa nije to to kako tu u Srbiji da se venčamo, da to ne bude gala, razumiješ? Moje pitanje je kad će da postane Panić. Pa da se zove, orkestra i čuveni... Ne, neću, ne, znaš kako... Harmonikaš i ostalo, razumiješ? Ja jeste da mi je negde ostala... Venčanje na plaži, ma kako, polako... Nikom je, znaš, ostala želja u kom smislu sad da koliko radim te svadbe. Da je jedan da i ti obučiš. Na drugoj strani. Ali opet kad pogledaš, znaš šta? Stres, bre. Majke mi stres. Ti si prošla sve mnogo veće stresove, tako da verujem da ti ovo ne bi bio. Znaš šta? Ne, bit će svadba. Ja mislim da će biti u 2023. To je neko moje mišljenje. Misliš? Ali, stvarno? Pa još ne znaš. Gledaj se. Da, ali ovaj... Eto vidiš da bi volala. Ovi, kako moj sin, ali ne, vidi da ti kažem. Kao, znaš, stres je to, ali će biti. Ali ne možemo sve da se stavimo, veruj mi, ne možemo sve. Ima mnogo bitnih stvari, mnogo mi je bitnija ona i njena karijera, ne zbog novca. Ovo je više postalo... Neće da me legalizuje. Postao inat. Da, inače kad smo, ona je legalna pevač. Ne, evo vidiš, čeka da ti sad napraviš bum pa će da te oženi. Ne, nije to u pitanju. Ne, da ti kažem nešto iskreno. Mi toliko radimo i toliko gledamo da se, što bi rekli narodu, da se skućimo. U kom smislu se skućimo? Hoćemo sve odmah, ajmo da kupimo ovo, ajmo da kupimo ono, ajmo sad renoviramo ovo, ajmo ono. Mi smo totalno... Kao i svi parovi, apsolutno se ne razlikujete ni od koga. I onda, znaš, kada ćemo da se venčamo, a nemoj sad, ajde posle, ček, kupimo auto. Ajde, dobro, ajde, kupili smo auto, ajde, stani garnituru. Pa kupi drugi. Ajde, kupi ovo. Znači, vi tražite razlog da to ne uradite. Tako bih ja. Znaš šta, iskreno ti kažem. Nemamo koga da zovemo, bre, kakvi. Mi ako hoćemo, se uzmemo.
crkva, opština, porodica, prijatelji, izvoli ručak. Ne treba mi nikakva gala, ne treba mi nima, ništa mi ne treba. A mi ćemo naravno doći sve to da ispratimo. Apsolutno, naravno. Želim da poželite našim gledalcima za kraj nešto u novu godinu. Šta njima želite? Ovima koji vas prate, koji čitaju, gledaju? Pa da nastave da čitaju i da gledaju. Naravno da... Da uživaju u novoj pesmi. Tako, da uživaju u novoj pesmi. Želim prvenstveno puno zdravlja, puno sreće. Da se radi na proširenju porodice koliko god je moguće. Jer ja sam uvek za to se da... Se borimo protiv bele kuge. Da porodice treba da budu velike, da treba da se ima potrebno troje, četvoro, petoro dece, da svi živimo zajedno, mi je to životna želja. Što mi, inače, da kažem ovo, pošto stalno vidim, pitaju ljudi kao tigriće, šta to znači. Mi smo gledali pre par godina, stalno gledamo kada se preopteretimo, gledamo Šojića. I sad ima jedna scena gde on kaže svom ćirku da je Sanja, da je tigrić. I mi tako stalno tigrić i tigrićesto i ostalo tigrićesto. Ja bih da poželim čitocima malo da ovaj... Srećan, da im čestitamo Božić, da ga provedu u blagostanju i da, da smanje tenziju, da slušaju dobru muziku, da slušaju dobru i kvalitetnu muziku, da se manu muzike koja traje 3 meseca, nego već da slušaju ono što treba da se sluša i zapravo šta je muzika. Da slušaju, a ne da gledaju. Da slušaju muziku, a ne da gledaju i želo bi im sve najbolje i 2023. godini i sve naj... Svako i naredno. I svako i naredno i to je to. Hvala. Što bi rekao Toma, samo bez naglih pokreta. Samo bez naglih pokreta.